Sledeća takmičarka stiže nam iz Makedonije, iz Trumice. Njeno ime je Slavica Angelova, ima 15 godina i pevaće pesmu Zlatni dan, koju u originalu izvodi Bisera Veletović. Izvoli i sreći. Po prvi put kod nas u takmičanju, gospođica Slavica Angelova, ima 15 godina, Strumica, Makedonija. Šta to stalno izvlači sećanja, zlato obojen dan, kada smo se prvi put poljubili, ti i ja. Slučajni svedoci naše ljubavi, dok otkucava sad, poruke na zidu pune nežnosti, ovaj stan. Kad mi istekne vreme i krenem lagano, još jedno i bit će nam drago ponovo se družiti sa vama u drugom krugu. Bravo! Wow! Dođe Slavice kod mene. Mene si naježila još u samom početku pesme. Čestitam ti šest, da! Direktan plasman u sledeći krug i ja jedva čekam da je sledeći krug, odmah da ti kažem, pošto si bila divna. I hajde da krenemo od Marine sada. Izvoli. Zdravo, Slavice. Zdravo. Prvo, divan izbor pesme. Drago mi da još neko voli i peva ovakvu vrstu muzike i pesme koje, tako, čuvamo ih od zaborava, jeli? Ti si jako lepo ovo otpevala. Lepa ti je dinamika. Jedino što je meni malo zasmetalo na par reči, tvoja dikcija, obojen dan, ljubavi, ne znam, još par reči, to mi je tako malo zasmetalo. I o i a nekada ti zvuče malo nazalno, onako kao na nos. Ali to sve može da se sredi, nije to tvoja prirodna boja glasa, to se čuje. Falilo mi je samo malo emocije, onako, ti si baš jako lepo to, onako, školski navežbala i tako si otpevala, samo mi je to malo zafalilo, ali u suštini nemam neku posebnu zamjerku, bila si divna. I čestitam ti na promisu. Hvala, Marina. Banđi. Slavče. Kaj si, Slavče? Aha. Razvalila si. Stvarno, baš je ovaj... Kaj si ga to? Jako, jako si me prijatelj iznenadila, oduševila, šta više. I definitivno si najkvalitetniji kandidat i najbolji pevač od svih predstavnika Makedonije i u prošloj sezoni, u ovoj definitivno. I verujem da ćeš ove godine onako ostvariti ovaj jedan ozbiljen rezultat. Ja mislim ovaj slobodno da možemo te očekivati u finalu. Svaka čast. Mnogo. Hvala, Banje. Mirza. Slavice. Bravo. Što se mene tiče, ti si jedinstvena i predivna. Nemam ni jednu zamjerku. Meni je to bilo super, posebno tehnika pjevanja koju imaš i koju koristiš i taj falset i ti prelazi iz punog glasa u falset, zaista je onako meni impresioniralo.
odlična si, do sad, rekao bih čak najbolja što sam čuo večeras. I to je to, eto. Želim ti svu sreću i evo imaš, vidiš. Dobaram. Šest glasova i sve to. Hvala Mirza, Stevo. Ćao Slavice. Bravo. Pa, ti si meni onako prava mala gospođica. Bila si sjajna. Ovo je tvoj dan. Delovalo je onako monumentalno. Blistala si na sceni. Pevanje mi se jako dopada. Sve u svemu super utisak. Oduševljen sam. Zdravo, Marina. Zdravo, Slavice. Ja ću prvo reći da ti je haljina divna. Tako si kao neka princeza. Kad si izašla, ja sam napisala ovde, onako si nekako bojažljivo izašla i držala si sve vreme haljinu, kao plašila si se, jel, da ti ne spadne haljina. To može vrlo da vas onako omete u pevanju. Videla sam da je sreća u tom slučaju to nije, ali zaista nemoj da se obazireš na to. Ništa se tu neće, sigurna sam, desiti. Sve su ti to dobro namestili. A to što se tiče tvog pevanja, videla si da smo svi onako bili nasmejani, to znači da je to sve bilo super. Što se tiče tih nekih delova što je Marina rekla da ne izgovaraš dobro, moramo uzeti u obzir da je ona iz Makedonije, verovatno ta malo, te reči malo secka i onda ne bih ti ja to sad uzela za zlo. Jesi u nekim delovima, ja sam isto tu pisala, nazalno otpevala, ali to je sve tako zanemarljivo. Ono što je Bane rekao, što si onako malo jače pevala, to jeste malo to agresivnije pevanje, jer Bisera onako peva malo emotivnije, ali, Bože moj, ona ima toliko godina i naravno da se od nje očekuje emocija. Ti si tehnički bila savršena, tako da nemam šta više da ti kažem, nego da ti poželim sreću i da u drugom krugu isto biraš ovako divne, lepe pesme koje se ne pevaju često. Raskošne. Da, raskošne. Dobro, dobro. Marina. Boki. Ćao, Stavice. Reci ti meni, neko radi sa tobom pjevanje? Da, da. Koliko godina radiš to? Pa skoro, od skoro. Skoro? Šta bi bilo da si počela prije 5 godina? Recimo, znači tolika moć u glasu, toliko tačno u intonaciji, toliko dinamike na jednom mjestu da je to nevjerojatno. Znači, sa svojim godinama ovo je sjajno. Po meni, bar ovdje koliko sam ja, najbolji kandidat. Najbolji kandidat do sada. Blagodaram. Ispred Makedonije. A i Strumica, mislim. Zasluženi aplauzi, naravno čestitke i čekamo te u sljedećem krugu.